šanac. Skule majka gleda, suze krenut ne da, lavež vernog sveta, s njive pozdrav meta, barjak širi vetar, obuzima me seta, ali samo na trenutak, odbrana je sveta. U telu krv je vrela dok galopira kroz sela, duž potoka do propanka na kom je crkva vela. Zadužbina moga roda, stoga ovde biće priče, zvone zvona odjek roga. Nazad diže vitez, S glave skidam kacigu, sjaho sam sata, 3 put kršti se za veru, što od Boga mi je data. Prilazi mi iguman, ja mu ruku celivam, pozdravljam braći po junačkim delima. Na okupu su svi, svetlo soko pa se preliva. Kole od svetaca, svetle moćna sečiva. Spuštam se na kolena, Krvi telo Isusa, Postrek su za boj, kome sada blizu sam. na konju, na vojnom polju, Zastava na koplju, jedan gore druga, obruže smo u sloblju. gusna kiša strela, strahu mesta nema. Vadi mač iz korica i spušta viziv šlema. Sudar dveju vojski, kao dveju reka. Silinom prvog udarca, pravi smo 3 reda. muka ulika, jauka i krika. Teški zvuci čelika, Rasplamsava se bitka, ka sednula je sablja. mak pada kao klada. Okružuju me dušmani, juriše i na vajak. Zamahujem sekirom, S glavom leti kalpak, na pogrešne ste krenuli, očekuje vas alarm. Sad je kasno govoriti. Reči su se pretvorile u vojsku. Oči sklopljene i molitva pred boj. Slike majke i običe do ja pridružit ću se njoj na nebu. Ako treba jer tamo pripadamo, mi smo nebeski narod, ali na zemlji za čuda znamo. Pa silo, jaši sa mnom jer te u sebi osjećam. Jurišam, vidim svoj smrt, al život obećan. U duši, mir i spokoj noće punog meseca. U glavi histerija bez oštrica mača preseca. Nema pomisli o milosti, slušam krike dušmana. Mrak pada na oči, mir dajem brojnim dušama. Više ništa, nije bitno, sad se zalećem prvi. Miris smrti u vazduhu, na licu kapljice krvi. Besom oplope mrvim, ukus krvi kao ukus medovine. Prsa u odbrani svoje dedovine. Ponosan, svoju vojsku vodim ja do trijumfa. Brati, uspojila sudbina, jedini izlaz pobeda. Ako li nam sad uteče Đorđe, neka znate, dobra biti neće. Čast za moje poreklo, za moju porodicu, za moju Srbiju, s verom u Boga, za krst časni i majku Srbiju. Živela Srbija!